Tekst Sve dobro Stevana Vraneša nastao je posle 15 godina pauze u njegovom stvaralačkom radu. Povratak ovog autora u pozorište biće prvo izvođenje teksta u čijem su u fokusu dve glavne junakinje, koje svaka iz svog ugla problematizuju brojne teme. Pisac koji ovih dana prisustvuje probama u Užičkom pozorištu kaže da je u proteklim godinama uloga žene bila dodatno kompleksna. Jer paralelno sa onim što se svima nama dešavalo, žene imaju i taj deo borbe za svoje mesto, za svoja prava, za jednakost prava i na različite načine se snalaze u tome i bore sa tim. Tako da, s druge strane, za publiku mislim da je to uvek nešto što vole da vide, jer ovo je komad o emocijama, o osjećanjima, o prijateljstvu, o ljubavi, o izneverenim ljubavima. Po sadržaju teška, ali kako kažu glumice, predstava koja se lako radi. Biljana Zdravković, Tanja Jovanović i Tijana Karajičić su upravo tri žene o kojima pisac piše. Meni je negde lično bilo jako teško da shvatim, možda i nisam došla u tu fazu, nemam pojma, zašto neka žena odjednom se oseti prazno, valjda je to mogla da predoseti, da predupredi. E sad, tu je negde moj sukob sa samom sobom, ali uz pomoć reditelja Nemanje, tu nam je i pisac koji prati sve probe i naravno profesor za pokret, nekako i kolege bez... Kolega nema, bez podrške nema ni rada. Predstava Sve dobro, prema rečima glumaca, biće nešto što pozorišna publika u Užicu odavno nije videla. Kako kažu, biće to hit predstava ove jeseni, jer je to priča koja se tiče svih nas. Nešto što me onako iznova preispitalo iznutra i tako dalje, tako da s velikim zadovoljstvom, onako ushićena sam, jako srećna i obzirom na premijere koje su bile u, da kažem, toku ove sezone, ovo mi je nešto onako što smatram da je vredno pogledati baš. Uz tri dame na sceni su Igor Borojević i Branislav Ljubičić. Poseban izazov za mladog glumca je uloga nemog momka koji iz svog ugla predstavlja muško-ženske odnose. Ima tu dosta, naravno, i priče o muškarcima, dakle, ne doživljavamo ovo nešto kao samo ženski tekst, a za mene je ovo jedan uzbudljiv proces, prvi put imam priliku da radim ovako nešto gde tumačim nemu osobu, opet kažem, veoma kompleksnih muško-ženskih odnosa. Autorka muzike za ovu predstavu je Ana Ćurčin, scenografije Marijana Zorzić-Petrović, dok režiju potpisuje Nemanja Ranković. Predstava će premijerno biti izvedena 15. septembra, a reprize su 19. i 20. septembra.